Zdravo, dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo faširane sa krompirom. Idemo! Prvo što ću raditi, dve šargarepe izrendaću na krupnije rende. Kada sam izrendala šargarepu, potom ću dva krompira izrendati isto na ovo krupnije rende. Sad ovako izrendanu krompir šargarepu procedit ću od suvišne vode. I odmah stavljam ovdje u činiju. Potom jedan čen belog luka stavljam u presu i usitniću ga. Potom dodajem 500 g mlevenog mesa. Sada ću začiniti. Dodajem kašičicu suvog začina, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, soli i bibera po ukusu. Pa ću sve sjediniti sa rukom. I kada smo ovako sve lepo sjedinili, uzet ću jedan deo od smese i napraviti ovako jednu valjušku. Ovako, i tako ću sada odraditi dok god imam smese. Potom u tiganj sipam jedno 5 do 6 supenih kašika ulja i sačekat ću da se dobro ugreje. Sad kad se ulje ugrejalo, valjuške spuštam i pržim ih 2 do 3 minuta sa obe strane. Nakon 3 minuta okrećemo ih na drugu stranu i isto pržimo između 2 i 3 minuta. I nakon 3 minuta prženja sa obe strane izvadit ću valjuške na tanje. Sada ću jednu glavicu crnog luka iseći sitno. I sada na ovoj istoj masnoći, gde smo pržili meso, propržit ćemo crni luk dok ne omekša. Dok se luk prži, u 200 ml vode razmutit ću 30 g paradajz paste. I sada dodajem razmućenu paradajz pastu i dodajem 100 g pavlake i sve ću to promešati i sjediniti. I sada ću sos začiniti, dodajem soli i bibera po ukusu. Sada ću ovo sve lepo promešati i kada sam promešala,
vraćam nazad valjuške u sos. Temperatura neka bude srednja, ne treba da bude jaka. Ostavimo ovako i poklopimo da se to sve lepo krčka 30 minuta. I evo naše jelo je gotovo. Sada ću samo dozgo posuti malo seckanog peršuna i možemo ga poslužiti. I sada ćemo sipati naš današnji ručak. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema i veoma interesantan jedan recept. I evo, poslužili smo i sada ćemo presjeći da vidimo kako ono izgleda. Vidite kako je veoma sočno i ukusno. I ako vam se dopada video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ove faširane sa krompirom i šargarepom. Prijatno!